Žarko i Zorija. Oba iz Beograda, Žarko na poziciji broj 1 kod Đorđa Davida u timu. Ovde je drugar iz takmičenja, kolega i drugarica Žarkova, dobrodošli. Dajte dobru energiju i pošaljite dobre vibracije vašem Žarku. Bojan Marović, jedna balada s početka 20. veka, Više te nema, koju izvodi Žarko. Nisam vidio da gubim te polako i da je kraj, da nam više ne ide. Bravo. Ti si dala sve i voljela me jako, a nisam znao ni da te nasmijem. Ti si prestala da budeš moje platno, na kom ja mogu da slikam cijeli svet. Moje mane si pretvarala u zlato, a lagao sam da mogu bez tebe. Ti odlaziš i nema više vremena, jer on je tu i daje sve što nisam. Ja kad oprostiš, sjeti me se ponekad. Više ti ništa ne tražim, samo jedno reci mi. Reci mi da li opet bila ona ista ti, moja i nasmijana, da te vreme vrati i da te opet pogleda. Kako znam, da li bi poželjela isto što i nekada, isto što i ja sada, kad te više nema, isto što i ja sada, kad te više nema. Hvala Žarko, bila je to prva pesma. Prebacujemo se na poziciju broj 2, Zorija Pajić iz Beograda, kod Milija u timu. Tu su brat i sestra. Ederlezi, Goran Bregović, Bijelo dugme, prva verzija pesme. Evo ga, svira nam i Mili, virtualno ovde. Zorju. Ponovo se prebacujemo na poziciju broj 1, Žarko Mađić. Mia Bela Signorina, Knez, druga pesma. Ono što je indikativno, glasova za sada nema ni kod takmičara 1 ni kod takmičara broj 2. A gdje? A gdje su glasovi?
Skriveni. Skriveni glasovi. Marije u ritmu, kao i Đorđe David, njegov mentor. Očekujem jednu vrlo jaku raspravu od žirija. Ostanite uz televizore. Kaj ljugu kad se vratim, obavezno tamo svratim. Ona uvijek kaže isto čao, gdje si ti? Kod mene sve po starom, tu i tamo sam uglavnom. Ajde kaži šta ćeš popiti. Litar vina, mia bella signorina. Vatru gasim, samo da te mazim. Glavu gubim, kao nekad da te ljubim. Muzičaru, hajde opet onu staru. Oprosti, mi smo noćas malo popili. Jer vino tugu toči, kada vidim njene oči. Kafanu ću vam slomiti. Litar vina, mia bella signorina. Vatru gasim, samo da te mazim. Glavu gubim, kao nekad da te ljubim. Bella signorina, litar vina, mia bella signorina. Vatru gasim, samo da te mazim. Glavu gubim, kao nekad da te ljubim. Litar vina, mia bella signorina. Litar vina, mia bella signorina. Dobro, hvala Žarko, hvala Žarko. Čuli smo ga, dobio je 3 glasa u međuvremenu. Đorđe David drži ruku na ustima. Zorija Pajić, Pirav mange korkoro. Pirav mange romane. Oh, Heidi iz Holandije. Pirav mange čavale. Pirav mange romale. Oh, voti, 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 voti. Pirav mange. Ja sam mala garava, crna tvoja ciganka. Samo mala garava, crna tvoja ciganka. Mala garava, crna tvoja ciganka. Samo mala garava. Tvoje ciganke, jer ja sam mala garava, crna tvoja ciganka. Mala garava, crna tvoja ciganka. Samo mala garava, crna tvoja ciganka. Pirav mange čava. Tri, pet, pet, pet. Kraj. Pet, pet. Aplauz traje, kraj glasanju. Pet, pet. Tako je žiri rekao. Dobro, za trenutak smo zastali. Čućemo zbog čega je sve ovako kako jeste. Naravno, dobro poznati kandidati. Marko Mađić, Beograd. Dobro nam došao. Dobro večer svima. Pet glasova večeras ideš u Baraž. Nema direktnog prolaska. Isto važi i za Zoriju Pajić. Dobro večer, Zorija. Dobro večer. Dopala nam se magija, žiri je rekao da je to za Baraž i naravno čućemo obrazloženje. U svakom slučaju, bili ste sjajni. I naravno, Mili i David tu kao vaši predstavnici, da. Na kraju će imati završnu reč. Bosanac, izvoli.
Druga kandidatkinja. Ovo je bio koncert koji bi svaki pjevač mogao poželjeti da ga ovako izvede. Hvala. Što se tiče težine programa, što se tiče uvežbanosti sa matricom, što se tiče fantastične dinamike od pijana do fortisima, pogađanja tonova svih koji su ključni za zadatu melodiju, složeni sa harmonijom, to je bilo, ne može biti bolje. Hvala puno. Čestitam i bravo. Što se tiče težine programa, na ovakav način izvedeno, to Mađić nije imao. To je bilo prosto jedan lijep nastup za peti krug. Po mom mišljenju, morao je program biti malo jači, malo više od tebe da se čuje pjevačkog umijeća i nečega što bi u ovakvom duelu bilo prigodno da se čuje i nagradi. Dobro. Što se mene tiče. Snežana? Žarko, to što nama možda izgleda da je ovo bio lagan program, to je samo stvar tvoje interpretacije, jer si ti zaista vrsan pevač. Osim tog nekog malog kiksa u drugoj pesmi, ja prosto ne mogu da ti nađem manu. A to što tražimo da pevaš teži repertoar, to treba da ti laska, treba da shvatiš da u tebi vidimo jedan potencijal i ja sam sigurna da ćeš ti to sa Đorđem postići ako prođeš, a trebalo bi. Što se tiče Zorije, divan spoj, divan odabir tri pesme koje si otpevala na neki svoj način koji je zaista bio sjajan i perfektan. Hvala vam puno. Čestitam ti. Nastavi da se baviš muzikom ovako kako si ovo večeras uradila i bit će sve u redu. Hvala. Dobro, ona možda peva šta hoćeš, mislim, nije nikakav problem. Marija? Kandidat broj 1, Žarko Mađić. Meni si bio ti dobar večeras, Žarko. I ono što se meni kod tebe sviđa, taj je taj spoj između tebe i Đorđa, gde birate program koji je drugačiji. I uvek se desi neka pesma koja je stara, a sveža, a koja nas negde obraduje. Evo mene, na primjer, lično, ova druga pesma. Super mi je bilo. Vidio se, vidio se. Stvarno mi je bilo super. Da, konačno... Vaša reakcija mi je dala... Eto, super. Dakle, daj, stalno peva se 150 pesama u krug. I ti si to dobro pevao i dobro poneo i super mi je što si došao u ovom krugu obučen, pa se u sledeći opet skini i to je sve u redu i ništa me nije smetalo. Zorija, super si pevala večeras, tačno. Ovo je sad baš, ja ti sad ne govorim kao žiri, nego ja sam slušala, sedim i slušam. Dakle, postoje pevači koji mogu da pevaju perfektno satima, ok? I to je perfektno. I to je divno i to može da se sluša satima. Ne naježete, ok? A postoje oni koji mogu da puste jedan dug, prelep ton, bez prevelike tehnike, ne znam ti ni ja čega, i da me naježi da mi spadne kosa s glave. Tako je. E, to je ono što meni kod tebe nedostaje. Hladno je, Zorija. Tačno, pretačno, a hladno. To je, ja bih volila da me naježiš, da mi nešto džigerica ovde proradi, da mi bude neprijatno, neugodno, da razumeš, da osetim neku organsku emociju, jer muzika tome služi. Eto, ja, kad bi, još to, kad bi mogla se desi, super. Tako da, to je moja... Zavisi kako ko... Zavisi od programa, kako ko doživi, svi smo različiti. Ne, zavisi kako ko čuje i kako ko doživi. Tako je, naravno. Mene ona kad je otpevala prvu pesmu, ja sam pao lesen s majke. Ja za 17 godina nisam ovako nešto čuo u Zvezdama Granda. Ne, ja ne kažem da to nije. Ako pitate, ispred mene je prošlo 100 i nešto hiljada kandidata. Ali ja ovo stvarno moram iskreno ti kažem, bez obzira što nisi dobila 6 glasova, ali ja moram ti kažem da sam ja pao u nes. Ne, bre, tako je. Odlično je bilo, Sale, nije to upitno. I naježio sam se. E, da čujemo još i Jelenu. Dobro. Pa najbitnije je da čujete mene, jer ja nisam dala glas. Zori, je li tako? Prvenstveno, dobroveče, obom. Dobroveče. Počet ću od Žarka. Žarko, ti si pokazao večeras da
onako demantovao si da ti moraš da se raskopčavaš i pokazuješ svoje prelepo mišićavo telo da bi bio i dobar na sceni, i zgodan, i odličan pevač, i atraktivan. Ti možeš da se zakopčaš i do grla i da izgledaš i jako, jako lepo. Večeras, mislim da je Marija to rekla, izbor pesama, ta svežina koja se donosi zajedno sa tvojim mentorom ovde je ono što se meni jako sviđa. Mi takvog kandidata, ja ti to iz kruga u krug govorim, nemamo. Dobar pevač, dobar dasa, dobra energija, sve ono što treba da ima jedna zvezda. I zato sam ti dala glas. Hvala. Nema na čemu. Zorija, počela bih, nedavno sam sasvim slučajno na YouTube-u videla jedan tvoj snimak gde komentarišeš članove žirija, ovog žirija, imaš svoje mišljenje o nama, o tome da li smo kompetentni ili ne. Pa me interesuje, pored YouTube-a i tog vloga koji si snimila, da li možeš to da ponoviš sada nama, ajde tako da kažem, u lice? Ne, taj blog je obrisan, odmah smo reagovali, nije znala da to ne može i to je obrisan odmah, momentalno. I zašto skrećeš temu sa muzike? E pa dobro, pošto je obrisan, a ja sam ga ipak videla, možeš da mi kažeš šta ti misliš o kompetentnosti žirija da komentariše tvoje pevanje? Pa evo, pet glasova. Sve najbolje. Sve najbolje. E, dobro. Baš mi je drago što si to rekla. Počeću, pošto sam komentarisala i kandidatu broj 1 styling, počeću i od tvog stylinga. Smatram da si se večeras preozbiljno obukla. Za 24 godine, mlada, zgodna i lepa, mislim da je to previše, kako da kažem, nekako kao tetkasto mi je. Stvarno mi je tetkasto. Postarujete i taj crveni karmin i ta haljina. Tvoje prvo pojavljivanje ovde je bilo ono kako ja želim tebe da vidim. Ti si fantastičan pevač. Hvala puno. Neosporno i jasno kao dan. Ali ja bih te zamolila, romske pesme nemoj više nikada da pevaš. Zašto? Zašto? Zato što, evo sad ću objasniti, je ništa sterilnije nisam čula, sem što sam videla u bolnici sterilne uslove. Od tvog pevanja i Eder Lezi i ove druge pesme. A što to vezuješ za romsku muziku? Ja? Zato što je to romska muzika. A jeste romska, ali smatram, je sterilna, sterilna je u svakom stilu, a ne samo u romsku. Romska muzika je sve samo nesterilna. Mora da se osjeti. Svaka. Ja tebe apsolutno nisam osjetila. Tvoje iživljavanje, silovanje da pokažeš kakav si virtuoz u pevanju, a jesi, je došlo do toga da bude pase, hladno, sterilno i na momente degutantno. Muzika se osjeća, opet mislim da je to Marija rekla. Marija koja pokazuje izuzetno nepoštovanje i odlazi kada ja pevam i od sada ću svaki put kada ona priča ja napuštati emisiju zato što je to jedno ružno nepoštovanje svega onoga što ja govorim. Dobro. Treba da, treba da me ljubiš svaki centimetar svaki centimetar mog tela treba da ljubiš ludačo. Prpa. Bili ste oboje odlični. Šokantno, šokantno. Izgubila se, gotovo. Gotovo. Ali... A u, Marija, brate, pa šta ti radiš? Nemam reći. A u, si mi ovo, ali, Zorija, bez reći. Pogrešan izbor pesama, molim te, daj mi ono što si imala u prvom delu takmičenja kada si pevala, koje je, šta je, Tap 011 i ona druga pesma. To su pesme koje ti treba da pevaš. A nemoj da zameriš što ti nisam dala glas, jer kada bude najbitnije, ja se neću sećati tvog vloga, nego ću ipak pošteno i fair glasati, bez obzira što se ne slažem sa stavovima tvog mentora. Budi sigurna u to. Ajmo dalje. E, mogu ja da završim? Možeš. Zorija je stvarno nešto neverovatno i jedan neverovatan
Ušte događaj u ovom šovu. Zorija, svaka čast, budi to što jesi. Ništa se negativno nije desilo što se tiče Žarko, tako? Žarko, da. Gledaj. Ne treba njega. Meni brzina kojom ti napreduješ je neverovatna. Em izgledaš kao Apolon i to je neverovatno. A drugo, svaki tvoj krug, ja čujem 30% više i sigurnosti i glasa i onog što sam poželeo kad sam te prvi put video. Kad si izašao na scenu prvi put, ja sam rekao, kad bi ovaj dečko propevao, ovo je strašno. A ti iz kruga u krug za 30% ideš gore, svaka ti čast. Jasno, hvala. I tebi i tvoj mentor. Bravo. Na kraju ipak lepe reći, da, Žarko, ko bi rekao, onako emotivan u prvoj pesmi, a takvog fizičkog izgleda, dakle, moguće. Hvala na vašim nastupima. Zorija, bilo je magično, zadrži tu magiju i vidimo se. Pa vidimo se na kraju emisije u Baražu, obzirom na to da glasovi govore da ste ujednačeni. 5-5, slušamo vas u Baražu sa drugim pesmama. Idemo na naredne kandidate, a podsjetit ću vas da loši više ne postoje. Oni odavno nisu sa nama.